Eksplozija vam prikazuje. Druga takmičarka koja je ušla večeras u zadrugu je iz Beograda i ima 19 godina. U toku je vanredno ubacivanje i voditeljka Dušica Jakovljević najavila je drugu takmičarku koja će večeras se useliti u Belu kuću, a to je Ana Jovanović. Ana je priznala da se dopisivala pre zadruge sa Matejom Matijevićem. Otari je rekla da ne treba da se ponaša tako jedna devojka i sve predstavlja osim one ženske strane. Retko kada je imala priliku da vidi da se Tara lepo i pristojno ponaša. Naglasila je na kraju da će verovatno Mateja da se šokira kada je bude ugledao. I ona je istakla da joj nijedan momak nije simpatičan, samo Dejan. Dejan je dobar, a Mateja je atraktivan. Ne bi volela da Maji bude meta, ali bolje Maji nego Tari. Maja pravi skandale samo momcima, dok Tara pravi skandale svima, rekla je Ana. Inače, Ana živi na Zvezdari i ima svoj kozmetički salon. Lajkujte na video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.